Anđeli vam poručuju, Doreen Virtue, Tereza, stop. Bio si prezauzet brigom o drugima, sada je vreme da staneš i pobrineš se o sebi. Dodatna poruka, dragi moji, mnogo si radio. Ima da si jako umoran i dalje radiš, još, još, još. Ja sam došao da te s ljubavlju uzmem za ruku i kažem ti stop. Prekini rad i predahni na moment, zaslužio si, a sigurno je da ćeš biti efikasniji i produktivniji posle odmora. Toliko mnogo si dao drugima da ponekad izgleda kao da si izgubio ravnotežu. Treba nahraniti to dete u tebi, to niko ne može da uradi osim tebe samog i anđela. Zato dozvoli sebi toliko potreban odmor. Pridremaj u toku dana ili se malo zabavljaj. Molim te, ne odlaži ovaj savet. Mi te uveravamo da ćeš uspeti da ispuniš svoje obaveze i da ćeš tokom odmora prikupiti novu energiju i ideje. Mi ćemo ti također pružiti dodatnu zemaljsku podršku i pomoći da delegiraš posao.